Viš, Boškić, viš kako se razliva burgundunac. Viš kako ide kao tiski vir. Uvlači sve u sebe. Vidiš? Čašu uvek držiš, da ti kažem, za tacnicu ili za ovu nogicu ovdje. I onda posle nekoliko mućkanja ide mirisnog. I onda ide, da kažem, probavanje. Gledaj se dobro. A jel crno i belo može se isto... Znači, mućka si jedno i drugo ili... Da li može kad je vino... Vidiš, onda kispljuješ i onda kažeš ovako. Aha. Odličan buket. Doneste mi flašu čitavu da popijem, ali tražim da mi donesete i čep. Nemojte slučajno bez čepa da mi donesete. Oni kažu dobro. Onda će Magda znati da si ti pravi, da kažem, poznavalac vina.